Igor X, moj gost, promovišemo novu pesmu, Božja zapovest. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan i tebi i pozdrav gledocima. Iznenadio si me, mogu ti reći. Nadam se prijatno. Prijatno, ali ne daj Bože da patim, teško bi mi palo ovo. Misliš? Pa znam, mislim, slušajući tekst, nije lako. Pa hvala ti, ja se nadam da to treba meni da imponuje kao kompozitor i tekstopisac ove pesme i kao izvođaču. Mislim, najbitnije je da dođeš nekako do srca ljudi koji to slušaju, a mislim da je ova pesma, bar do sada po reakcijama i kolega i prijatelja i svih, baš onako našla neki put do njihovih srca. E, kad si mi već spomenuo reakcije kolega, malo sam pretraživala šta se to dešava na YouTube-u, kakvi su komentari ispod pesme i vidim da ste zaista kolege podržale. Yes. Evo, sad ću baš da pronađem. Ima tu dosta lepih komentara od tvojih kolega koji su komentarisali ispod pesme, evo, između ostalog. Čekaj. Vila sam Dragicu Zlatić, ona je napisala vrh. Filip Mitrović, bravo Igore. Marijana Jukić, bravo. Tako da imaš podršku. Ne, pa dobro, da. Manje više na retko kolegi komentarišu na YouTube, ali to njima baš hvala, ali podelili su. Mislim, po tome recimo vidiš kolege s kojima nisam konstantno da se čujem ili da sam u kontaktu, mnogi su podelili na... Mislim, Adil je recimo podelio baš onako lep jedan tekst je napisao, mada smo mi i prijatelji ono baš dugo, ali mu se i dopala i pesma i spot i sve i onda je baš onako neki lep tekst napisao na Instagramu i podelio. Tako da i dosta drugih kolega. Eto, dobro, to je taj senzibilitet. Podsjeća me možda malo na neke Adilove balade. Pa, mislim, ja Adilove balade obožavam. Bez priče, ali moguće kad sam komponovao da negde sam imao to nešto što ja volim i da čujem i da mi je bilo negde u glavi i tako je nastala ova pesma. Ono što je negde posebno i bitno kod ovih pesama, to je da moraš da izneseš tu emociju kad su balade u pitanju. Baš moraš to nekako da proživiš. I moram da ti priznam da kako nekako sam starija, tako i neke pesme više doživljavam. Tako da mislim i da za ovakve pesme je neophodno neko iskustvo. Jel se slažeš sa tim? Pa generalno ova pesma jeste onako, da kažem, malo za zrelije ljude i sam tekst je, da kažem, nekako vezan za moju neku generaciju. Mislila sam za tvoju neku priču. Pa možda i za neku moju priču. Generalno, uvek u svakoj pesmi koju neko snimi, čak i ako nije on napisao tekst, uvek tu se ima deo autora. Ali ovdje si ti napisao tekst. Zato kažem, i da nisam, uvek biramo pesme mi pevači na osnovu nekih sobstvenih iskustava, upravo iz razloga da bi mogli tu emociju da iznesemo na pravi način da bi publika to prepoznala. Tako da definitivno ima mene u ovoj pesmi 100%. I kažem, zato je možda ta emocija kompletna, jer ja nekako smatram da je bitna ta energija i kad bira pevač pesmu, mora da se pronađe u njoj da bi iznao na pravi način. Onda je ta energija nekako kompletna i onda ljudi to prepoznaju. I ja se nadam da je ovdje to bio slučaj. Jer, kažem, eto, za sada kakve su reakcije, stvarno sam prezadovoljan. Pazi, nije lako pustiti nešto, pogotovo kada voliš. Koliko je tebi nekad u životu bilo teško da slušaš mozak, a ne srce? Pa, to je sad, da li je to mozak ili je baš srce? Možda baš srce slušaš ako nekoga pustiš. Srce ne pušta, razum pušta. Da. Pa, ne znam. Možda, u ovoj situaciji je možda malo drugačije nekako. To je uvek ono, mislim, ima ta opaska, mislim, kao ako nekoga voliš, onda ga ne puštaš, ali ako ga baš toliko voliš i znaš da je to bolje za njega, upravo tome se u pesmi radi. Znači, nekoga toliko voliš da ga zbog toga i puštaš. Da, dobro, ajde. Ja se ne bih složio s tim da nekoga koga ne voliš, ne puštaš po cenu toga da taj neko bude nesrećan pored tebe. Pa da ti kažem, poslušao si razum. Znaš da je bolje nekoga pustiti. Da. Može i tako da se protumači. Ali, iako si možda neke priče pustio, neke nove priče su stigle. Kako mediji prenosi, kako smo mi to mogli da vidimo na društvenim mrežama ovih dana, uživaš u ljubavi. Je li to istina? Ja svoj privatan život ne znam da li to znaš. Ali to je na društvenim mrežama, nije privatno. Da, naravno. Ja prvo ne volim da se suprotstavljam novinarima, ne volim da pričam kako pišu neistine, kako ono. Znači, ja prosto ne želim da ulazim u nikakve priče. Svi, mislim, znam šta je pisalo, naravno, ali ne želim da niti da demantujem, niti da potvrđujem. Činjenice, svi znaju da sam bio na Maldivima.
Tamo smo radili ovaj spot konkretno, sad ljudi videli, radili smo Marijani isto spot za novu pesmu i to je sve što ja mogu da kažem o tom putu na Maldive. Dakle, poslovno si išao na Maldive. Sve drugo, to je sve što ja želim da kažem, a sve drugo, stvarno ne želim da to što je bilo iskreno mnogo me iznerviralo, jer imam traume od ranije. Da, pričali smo u prethodnom gostovanju. Imao sam mnogo problema u životu zbog natpisa u novinama, istinitih, neistinih, kakvi god. Tako da, iskreno, ovo mi baš nije prijelo uopšte što uopšte došlo na tapetu da se priča o mom privatnom životu. Tako da neću da dajem povoda, čisto eto dalje da ok je pisalo, šta je pisalo, istina, neistina. Apsolutno ne želim da ulazim u to, ali eto ne želim da dajem dalje povoda da se to provlači i da se priča o tome. Znači, što se tiče posle, što se tiče pesama, o tome možemo pričamo, a o mom ljubavnom životu ili neljubavnom ili kako god. Dobro, to je očigledno. Ne moramo da pričamo kad je očigledno. Šta je očigledno? Očigledno je da je ljubav prisutna. Pa dobro, ajde, ako to je tvoja neka procena, šta je stručna. Da pogledamo mi neke fotografije sa fotka Igor Kostić. Pa dobro, da. Zajedno ste bili, to si i rekao, snimali ste i njoj spot. Nosio sam profi kameru, ovo je slika sa mojom profi kamerom s kojom smo snimali spotove. Da, to je zbog spota. Dobro, da vidimo i tvoje fotografije sa Maldiva. Pored Marijane, naravno. Ovo je Doha, je li tako? Jeste, ovo je na aerodromu. Da, ona je čuveni medved. Da. Nije medved, ne znam šta je ovo. Medved, zec, šta je ovo? Nije ni zec. Bolje da ne komentarišemo. Jel imamo fotografiju od Igora? Da, nešto kasnije ćemo to prokomentarisati. Lepo si dobio boju. Jesi iskoristio tih 9 dana da se odmoriš ili si radio sve vreme? Pa, koristio sam malo da se odmorim. Moram kažem da sam baš izgoreo. I to sam izgoreo, da. Nisi se čuvao? Ne, izgoreo sam baš tih dana kad smo snimali. Jer ovako, mislim, skloniš se u hladovinu, uđeš malo u vodu i to. Ali kad smo snimali, snimali smo baš po najvećem suncu. Tipa od 10-11 do 2-3 i tad si non stop na suncu. I baš tih dana sam baš onako izgoreo. Ovo su trenuci uživanja, je li tako? Ovo jes. Nije bilo snimanje. A čekaj, otkud je baš ova destinacija bila vaš izbor? Pa, otkud znam, iskreno raspitivao sam se malo kod kolega. Peđa Blizanac mi je baš preporučio baš konkretno i ovo ostrvo, jer je on bio tamo i snimao je, nosio isto dron i snimao je nešto na tom ostrvu. Nije bila striktno ta destinacija, bilo je možda u Opticaju, ne znam, Bali, Zanzibar, tako nešto. Ne može svuda ni da se putuje, recimo Mauricius isto je interesantan, ne može zbog korone. Maldive jeste da je trebao test, ali je nekako bilo najjednostavnije i stvarno je pravi izbor. Znači, tamo bukvalno uzmeš ovako telefon i gde god okreneš, kljocneš i dobiješ razglednicu. Znači, neverovatno je koliko je sve lepo. Dobro, vidimo i po ovim tvojim fotografijama. Eto, to su sve, ovo su većina slika, znači, telefonom samo uslikane i izgledaju ono kao da si, nestvarno je prosto, stvarno je prelepo. Vidi se da si se pripremao za ovaj put, vežbalo se. Pa iskreno i nisam. Možda sam se setio zadnjih možda 15 dana malo kao da zapnem. I za 15 dana takva forma? Evo, znači, bukvalno 15 dana pred put sam zapeo. Da, inače, ja treniram ceo život, to mislim, samo što sam u zadnjih godinu, dve malo slabije aktivan, ali zadnjih 15 dana sam, kažem, malo zapeo, znajući, kao snimat ću spot tamo pa malo da dovedem formu u red. Mnogi bi rekli da možda i nije toliko pametan potez usred ove situacije objaviti novu pesmu, uložiti i u snimanje spota i u putovanje. Ali ti si se ipak odlučio iz kog razloga? Pa iskreno, ja, s obzirom da sam i autor pesme i da sam je sam u studiju kod sebe i snimao, radio sve sam, ja moram kažem da mene ova pesma kao pesma i spot nije koštala bukvalno ništa. Znači, eto, uštedeo si, sam svoj majstor. Druga stvar, ovo nije pesma s kojom ja se već duže vremena, pričali smo o tome, bavim studijom, bavim se videoprodukcijom. Ne živim, da kažem, od pevanja. Da li je to sreća, ali u ovoj situaciji verovatno i jeste. Tako da ja nisam pesmu izbacio iz tog nekog, kako da kažem, nekog poslovnog plana, da ja sad to radim da bi imao posla, da bi mogao od toga da živim, nego prosto izbacio sam pesmu koju sam napisao. Ova pesma stoji već 2-3 godine, ja mislim da sam i pominio. Čak sam je najavljivo jedno vreme ovdje kod tebe. Ne, znam da smo pričali o tome, biće pesma koja na kraju nikako. Tako da, prosto, eto, ta pesma je tu čekala neki svoj moment, dalje pravi moment, da li nije, što se tiče poslovnog smisla, apsolutno mi nije bitno.
meni je bitno da sam ja na kraju to izneo tako kako sam izneo, da je pesma dobila lep spot i da je izašla sad. Da li će to da dobro prođe ili kako će prođe, stvarno mi nije bitno. Pogotovo što kažem, ne zavisi mi od toga taj poslovni deo mog života. Da, radiš u studiju. Kad je bio poslednji nastup? Jel ga se sećaš? Pa da, pre ovog sada poslednjeg talasa, kad su pozatvorali sve, mislim da sam bio u Trebinju, da. U Trebinju sam nastupao, eto. Mislim da je to pre jedno možda 3 meseca. Ti nedostaju nastupi publika? Da, da, definitivno ja taj posao, osim što sam živeo od njega ceo život i jako volim da ga radim, tako da prosto to ima svoju neku draž koju svaki pevač, ne znam, neki adrenalin koji osjetiš kad izađeš pred publiku i kad pevaju zajedno sa tobom i pogotovo kad pevaju tvoje pesme, ne znam, tako da to ne može da se ne voli. A opet, s druge strane, volim i ovaj drugi posao. Volim, pogotovo videoprodukciju. Dobro, srodni su poslovi, isto je muzika u pitanju. Jeste, ali baš volim. Prosto sam ljudi su bili u čudu. Ja sam došao sa puta, tipa utorak, sredu, u subotu je spot bio na YouTube. Sve si spremio za nekoliko dana. Pa da, znači ja prosto, čim sam došao u Beograd, ja sam vam prebacio materijal, odmah krenuo da montiram. Znači, radoholik si. Pa, toliko volim to, znači, ja ne mogu, ja kad imam snimanje, recimo, snimamo ceo dan spot, ja čim dođem kuće moram prebaciti materijal, bar da bacim pogled, da razvrstam, da nema šanse da ostavimo, znaš, kao bude mrtav umora, naravno, ceo dan smo snimali, i ono kao da spavam, pa ću sutra, ne, ja moram odmah, to i ljudi bi kao, ti normalan, kao, dakle, ti snage, posle ceo dan snimanja, da, ali to traje nekih sat, dva, dok se prebaci sa kartica, ali ja prosto moram uvijek da uradim odmah, tako da, baš volim to da radim. Dosta si u kontaktu sa tvojim kolegama, s obzirom da sarađujete, dolaze kod tebe, pa mi interesuje da li se u tom neformalnom ćaskanju, pa i dogodi da ti se žale na ovu situaciju. Pa iskreno, mnogo delo je strašnije možda u medijima i nego što je, ipak neka dešavanja valjda postoje, ne znam ja, znači da li su to neke privatne svirke ili nešto, ali definitivno one zabranjene, misliš? Pa, mislim, zabranjene. Ja ne znam sad da li je uopšte dozvoljeno, znam da postoje neke svirke do 8. Da, do 8 je dozvoljeno. Da, da. Ali nije, mislim da i dalje nije dozvoljena živa muzika ili šta je. Ne, dozvoljeno. Jeste? Do 8 jeste, ali posle 8 nije. Da. Tako da, iskreno ne znam da li ljudi ne kukaju ili, ali nisam nešto. Mislim, ja imam snimanje, pre neki dan sam snimao sam cover. Jedne koleginice, Duša, ona u Švajcarskoj živi, došla je ovdje da snimi, Mima Fischer, i generalno ima, ljudi snimaju. Evo pa Marijana Jukić izbacila spot isto pre jedno mjesec dana što sam ja radio. Tako da, ljudi snimaju, nešto se dešava, ne mogu da kažem da je skroz sve stalo. Da, sve to negdje individualno, neko kaže katastrofa, neko je to, vidiš, kao ti kaže. Pa iskreno, tu je malo i do toga, neko voli da kuka, više neko ne voli da kuka. Možda je nekome gore ovom što ne kuka, nego ovom što kuka, to je u stvari tako i bilo. Ali on čuti. On čuti, tako da nije to... Mudro čuti, kao ti što kažeš, ne pričam ništa. Da, to je već nešto drugo. Ali nije merodavno to da li neko kuka, da mu je stvarno teško. Prosto imaju ljudi koji vole da kukaju kad im je lepo u životu, a neki čuti kad im je najgore, tako da... Jedno vreme su ti kaveri bili baš popularni, možda i popularniji nego što su i sada. Popularni su i sad. Sad je, pričao sam, ja mislim, prošli put o autorima i o problemu sa autorskim pravima, ali generalno su popularni, ljudi stalno žele da snimaju, ali prosto se muče da nađu prvo pesmu koja im leži, koja im se dopada i da mogu da završe pravo od autora. Ali sad je suludo, bez prava, kada se okači, uvijek postoji mogućnost da ti to neko obori. Ja sam prošli put pričao da, recimo, hrvatski autori, bosanski autori, velikani kao što su Merlin i ne znam ja, pošalje se jedan mail i u roku od sat vremena dobiješ odgovor i dobiješ content ID, da ti toliko ne može, znači sve se završava bez nadoknade, deli se zarada pola-pola, tako da mislim da je malo suludo da naši neki velika imena autora traže recimo po 1000-1500 evra nadoknadu da neko snimi cover, mislim, to je smešno, ali njihov izbor prosto je to. Je li ima istine u onome što veća zvezda, to normalniji čovek? Uglavnom ima. Uglavnom ima, ali izgleda kod autora baš i nije tako. Aha, znači neki bitni autor ipak. Da, možda zato što prosto i njima je kriza. Ja kapiram, vjerojatno se sad ne prodaju pesme kao što su prodavale pre 2 godine. Ali po meni je logičnije, recimo tu je imeno, reći ću ko, Mile Bas je recimo od početka rekao 200 evra je nadoknada za cover, što je razumna cena za nekoga ko hoće snimi cover i meni je to pošteno. Ali tražiti 1000 i po evra
kompletna produkcija kavera je manje od 500. Pa ne mogu, ne želim da imenujem. A dobro, jel plaćaju pevači? Ne, nikad niko nije, nisam čuo da je platio 1000 evra prava za kaver. Znači 200 evra im je u redu? Do 500 evra sam čuo da plate, ali ja kažem, kompletna produkcija kod mene je manje od 500 evra. Znači da se odsvira, da se snimi u studiju, da se snimi video, sve komplet. Pa da li je onda realno da neko da 1500 evra samo za prava za pesmu? S obzirom da može da snimi neku drugu i da dobije prava besplatno. Znači, ti sad kao pevač, ako imaš možda da biraš između Merlinove pesme ili neke pesme koje je radio naš autor, treba da platiš 1500 ili da ne platiš ništa. Ima Merlin dosta pesama, sva sreća. Zato kažem, mislim, drugo je to da je to tako, od svakog autora mora da se, onda okej, ali ovako mislim da, najgore što mislim da ti autori guše sami sebe. Gušiš svoju muziku, gušiš, znači neće se pevati, niko neće dati 1500 evra sigurno za prava. Tako da mislim da rade protiv sebe, u stvari, ali okej, to je njihov. Dobro, vidimo da su se neke numere upravo pokondirile nakon što su kaveri otpevani. Da pre toga je negde pesma originalna zaboravljena, da ih je kaver podsjetio zapravo na tu pesmu. Jeste, bilo je puno tih slučajeva i opet kažem... Šta misliš, koji kaver je najbolje prošao? Ne samo od onih koji si ti radio, nego ovako generalno. Iskreno, evo, vaš Dragica je skoro, polemisali smo o tome, ali ima još neki kaver, njen ima skoro 10 miliona pregleda, dali su bez broja kaver. I mislim da je to jedan od kavera koji ima tako da ima baš milijonske preglede i da je stvarno prošao i ja mislim i njoj doneo dosta dobro. Ti prosto ako imaš bilo kakav video na YouTube-u koji ima 10 miliona pregleda, to znači mnogo ljudi vidjelo. Tako da ne može da ti ne donese dobro. Ali ima, znam da ima Emil Lojo koji je radio kavere u Bosni. Njegovi kavere su isto imali tako, dosta kavere je bilo preko 10 miliona. I u Bosni isto ima ona mala Lana što je snimala isto. Ja mislim da tu ima čak i preko 20 miliona neki. Da, da, ona vrlo često u saradnji sa još nekim pevačima. I mislim da to... I stvarno super peva, baš dobro zvuči. Mislim da to generalno donese dobro. Neke pesme vjerojatno imaju manje pregleda u originalu. Da, i opet kažem, to je autoru recimo te pesme samo dobra stvar. Znači, pesma nije prošla kao original, je prošla kao cover. Ti si kao autor samo dobio. Pritom imaš prava na potraživanje od sve te zarade od YouTube-a, to možda ti autori ne znaju. Znači, po pravilu, zarada od tih pregleda ide baš autor. Tako da, ne znam kako je tu autor na gubitku, ali... Ali dobro, pitat ćemo ih. Razmišljala sam o tome da napravim jednu emisiju upravo sa autorima, pa da se malo polemiš o tim autorskim pravima, pa ćemo videti zapravo šta je odgovor. Šta ćeš raditi ovih dana? Da li se odmaraš ili si u studiju? Ne odmaram, ovo je bio radni odmor na kom sam sad bio. Radim, ima tu nekih par projekata koje nekih kavera, nekih spotova. Šta znam, studio svakako radi mix, master. Trening? Sad nema spotova, pa možeš da se opustiš. Krenuo sam juče malo po malo u teretanu. Bio sam u fazonu, poislikao sam se sad, snimio sam spot, sad ne moram više da idem u teretanu. To mogu da se opustim. Živimo stare slave. Ali stiže leto, tako da... E pa pred leto ću zapeti malo. Ja tu uvijek tako 15 dana pred, pa da. Blago tebi. Igore, hvala ti što si bio danas moj gost. Hvala tebi na pozivu i još jedan veliki pozdrav. Da, družimo se naravno još nekom prilikom. Danas je bio povod nova pesma.